Edo, s njim što sam uzela kod Kineza, imali su danas 20% popusta na sve. Slavili su rođendan, danas i sutra je sniženje i rekao, hajde uzmem bar neku sitnicu, kako ja da ne iskoristim popust kakav god daje. Uzela sam, ovo sam svakako htela da poručim s AliExpress, ali eto, uspela sam ovde da nađem kod Kineza. Ovo su oni kao šabloni gde možete namažete gelove, gel lakove ili obične lakove, nebitno. Gde ne morate svaki put da otvarate sve bočice i eto, da vam bude lakše da odaberete koju ćete boju. Ja sam prošli put ovde kod Kineza uzela, ali onaj veliki. Pa pošto meni sav pribor stoji u kutiji za cipele, štrčao je iz kutije i mene to strašno nervirala. I na kraju sam se iznervirala i bacila ga u đubri i trebao mi je novi. Međutim, nisam nailazila na ovakav kod Kineza, samo na one kao manje. I onda sam baš htjela ovo da poručim sa AliExpressa, ali eto, dobro je da sam sada ovde našla. Inače, koštalo je 100 dinara. Onda sam uzela jednu trakicu za kosu. Trakica je bila 80. Baš je lepa, mekana, onako pamučna. Gledala sam ih ja i do sad kod Kineza, ali su bile samo one kao od onog ljigavog materijala. Imam takvu rozi još davno, davno, davno. Sam ih kupila s njom uvijan kosu. I posljednja stvar jeste jedna kutijica za nakit. Ovo je kao na foru za poklon, međutim ja sam ovo uzela za sebe. Planiram tu da držim prstenčiće, onako da zasečem, ovdje je onaj kao mekani sunđer, da ga zasečem na par mesta. Zasečeno je, čini mi se, samo ovdje. Predviđeno je za jedan komad nakita, ali ja ću da zasečem na par mesta i da unutra držim prstenčiće, pošto nemam nikakav organizator za njih. Gledala sam organizatora, one kao velike, baš na tu foru sa ovim sunđerom unutra za prstenčiće. Međutim, jako su skupi, čak i na AliExpressu su po 10 dolara, što mi je mnogo da dam. Tako da sam ovu kuticu platila 100 dinara. I još sam, kažem, imala 20% popusta na sve ovo, pa mi je kutijica izašla 80, što je super. Ako mi bude odgovarala, uzet ću možda još jednu, mada mi možda bude dovoljna i ovaj, nemam ja toliko puno prstenčića, a inače sam poručila jutros jedan organizator za minđuše. To mi je baš trebalo i jedva čekam da stigne kroz jedno mesec, dva. Pa ću da vam snimim organizaciju nakita, jer mi je nakit zaista u haosu velikom. Kuva se domaća supica i peku se palačinke. Sinoć sam napravila testo i stavila u ovu posudicu od sladoleda, poklopila i ostavila preko noći. Jutro sam samo malkice vode dodala da razredim i evo sad pečem. Da imamo nešto da se zasladimo danas, a i hoću da probam najiskrenije kremić novi koji sam pravila da vidim kakav je u kombinaciji sa palačinkama i radim popodne. Kući ću tek da budem oko 10, pa Veljko da tu ujedno ima šta i da večera. Mislim, naravno, može on sam i da spremi nešto, ali eto. Ja volim kad imam vremena da mu spremim. Sad ću da ih, kažem, ispečem, to ide na brzaka, jer sam sinoć napravila testo da uštedim sebi vreme. Čikanj za palačinke mi se slomio, moram da kupim nove, pa pravim sad u ovom malom i toliko su malene, ali su baš lepo ispale, jako su mekane, ih uvek ovako poklopim i baš su mekane, iako su od integralnog brašna pravljene, ali su baš ukusne i mekane. Evo ga, taj domaći kremić, ovako je ispao. Ukus je fenomenalan. Ja sam ostavila, nisam ga skroz blendala. Vi možete dok ne postane skroz kremast, ali ja sam ostavila ovako da se osjeti onako pomalo komadići badema i zaista je ukus nevjerovatno dobar. I palačinkice su gotove, namazane, samo da ih poklopim i to je to. I dobro jutro ljudi, krećemo. Dobro poznata tema, stigla sam i 4 paketa. I koliko sam presrećna, ne mogu da vam objasnim, iako sam juče ceo dan bila baš nekako loše volje, zato što juče ceo dan padala kiša, vreme je grozno, odvratno, hladno, ja ne znam kada će već jednom vreme da se prolepši, kad se prolepša, malo skoči temperatura, bude toplo 2-3 sata preko dana i posle opet bude ledeno i evo opet kiša i opet grozno vreme, ja ne znam šta je ovo, ali trudim se da mi raspoloženje ne pokvari vreme, iako se to često desi, volim kada je toplo i lepo, mislim, volimo svi. Ali sada ću lepo da se sigurno raspoložim kada otvorim moje pakete. Hajde da krenemo od ovog paketa. Ja mislim da je ovo torba, ali ja sam mislila da je torba tipa te veličine, možda i jeste, ali je presavijena i izgleda da je od onog mekšeg materijala. Ja sam mislila da će to biti neka onako kao čvršća torba. Ali dobro, sad ćemo da vidimo. Na sajtu verovatno su pisale dimenzije, ja čitala nisam, verovatno da jesu. Ali bilo baš jeftino, nekih 4 možda dolara, zato sam i uzela.
vidjet ćete, stavit ću vam sliku tu. Najobičnija crna za svaki dan. Ja nešto na tome ne volim da dajem puno novca, jer ja baš ne vodim računa gdje ih i kako spuštam, tako da ono, svaki dan za posao posluži bilo koja. I trebala mi jedna, ono, najobičnija crna. Mnogo, mnogo je manja od onoga što je bilo na slici. Bar, mislim, od onoga što je meni delovalo. Ja kad sam videla sliku, ja sam u mojoj glavi zamislila da će ta torba biti mnogo veća. Što se ovih ručkica tiče, jako su tanke i nekvalitetne. A ja kažem, za te pare, šta znam, možda sam malo više očekivala, ali što se samog materijala torbe tiče, nije loša. Onako jako mekan, ovaj kao neki zmijski print. Ove ivice su lepo odrađene, nigde nije popucalo, nigde nije da je loše proštepano, to je dobro odrađeno, samo da su ove eto ručke lepše. Pa šta znam, nije toliko loše, simpatična je. Ja ću samo da je napunim sada ovim svim papirima, čisto malo da dobije oblik, jer jeste ona onako kao malo čvršća, nije ona skroz mekana, samo su, znači, ovi kaiševi su užas. Samo to, ne znam da li neku maramu da obavijem oko njih, a inače je torba super, zaista je super. Ovo ne znam šta je, ništa još tako veliko nisam poručila, sem kupaćih kostima. Torbu sam inače čekala preko 2 mjeseca, ali sam kupaće kostime poručila prije, ja mislim, 2 nedelje, tako da me čudi da je tako brzo stigla. Možda se ja opet samo tripom tako u glavi da sam poručila skoro, a zapravo je to bilo davno. Jo, jes, kupaći. Jao, prelepo. Prelepo. Cene. Cene su smešne, ljudi. Od 4, 5 do 10 dolara možete nađete predobre kupaće kostime. Toliko njih je bilo, da kažem, sniženo po smešnim cenama. Iste te modele sam prethodne godine gledala, znam zasigurno, za mnogo više novca. Tako da je stvarno super. I sve te kupaće kostime sam ja gledala i po Instagram profilima, gdje traže 3, 4, 5, 6 hiljada za isti. A ovdje, kažem, date 400-500 dinara. Ja sam ovaj platila, čini mi se, 5 dolara, možda nešto tako, nisam sigurna. Ako umeđu vremenu se već nije poskupeo. Lepo je spakovan. U pitanju je isto kao neki zmijski print. Ja sam uzela M veličinu. Ne znam koliko možete da skontite, ovako stavit ću vam sliku. Znači, toliko je kvalitetan, stvarno je toliko lijepo odrađen, dupli je, da kažem, materijal, nije ništa tanko, ništa providno, ovdje ima taj elastič. Nestalo mi je memorija, morala sam nešto da pobrišem, jer sam imala 1001 snimak. Čak i nešto da sam objavila, stojim bez veze u telefonu, nikako da obrišem. Uglavnom, gdje smo stali kod ovog kupaćeg, stvarno je baš kvalitetno odrađen, napred ima ovu šnalu i ovi kao prorez. Ima sunđere koji nisu, znači nije push up, već su oni obični tanki sunđakčići, čisto se ništa ne providi, baš. Ja sam malo reći oduševljena, samo se nadam da mi neće biti mnogo veliki, a donji deo je malo dublji. Čekaj, što ovdje nema lastiš? Ne znam. Evo donjeg dijela. Izgleda odlično. Donji deo mislim da će mi biti dobar, da mi neće biti veliki. Izgleda ovako, isto je predobar materijal, nije preširok. Vidite, iste je otprilike širine, ne ide znači preko cijele zadnjice. Baš je lijep model, stvarno sam prezadovoljna. I evo, čak ovdje ima i ovu zaštitu. Predobro, samo me čudi zašto ovdje nema lastiš. Mislim, materijal se jako tegli, ali ovdje nisu stavili lastiš. Da li je neka greška, propust ili što je u pitanju, ne znam. Ali u svakom slučaju, ako mi bude veliki, ja mogu da ubacim lastiš, što mi je najmanji problem, s obzirom da je ovo koštalo oko, kažem, 5 dolara, predobro. Sljedeći paket, ovo isto čekam 2 mjeseca, sigurno. A vidjet ćete, poručila sam još 2 kupaća kostima, jedva čekam da stignu i oni. Dobro, bar mi je stigao jedan da imam sada za leto. Stigle su mi sada ove bočice.
ove bočice su za... Ovo je staklo ladno. Ju. Ovo je ladno staklo. Top. Pet ovih bočica, bilo je možda $2. I poslednji paket, jao što sam se ja iznervirala. Znači, ljudi, ja vama ne mogu da objasnim. Ko redovno prati moj video, sigurno je već ovo video. Ovo je ona posudica koju sam ja uzela da prestem puder u prahu, onaj Revolutionov koji mi ide na živi jer je preuska. Glupo pakovanje, ne bih, neću da pričam o tome. Ali, stvar je u tome što sam ja ovo već poručila sa AliExpressa skoro. Znači, poručila sam već. I ja sam to stavila ovde, snimala sam vam u trpezari kod prozora. Pokazala vam. I stavila to na trapezarijski sto. To je tu stojala jedna dva dana i onda je mene Miljko pitao, a šta ti je to tu? Šta si opet to poručila? Rekao, ma nisam opet, to stoji tu još od pre 2-3 dana. To sam tako spustila i to je tako ostalo. I ništa. Ja to ne bi stojala više tu na stolu, ja to odnesem u spavaću sobu, stavim na sto tamo. Tamo isto stojalo 2-3 dana. I onda sam ja rekla sebi kad sam to bila slapak šinu, rekao daj više ovo da sklonim, a sve me mrzi, sve sutkaću da operem, da dezinfikujem i da prebacim puder. Tih dana se nešto nisam ni šminkala. I rekao sve sutkaću i kažem taj dan se iznerviram i ubacim ovo u neseser gde mi inače stoji taj puder kao da bude jedno pored drugog i onda kad se setim sledeći put da ja uzmem i taj puder da prespem u ovu pasudicu. Međutim, skoro pre dve nedelje, ja ne znam da li toliko imam, ja se setim ovoga i ubi se tražeći. Em nema ni u jednom, ni u drugom neseseru, ni u trpezariji, kuhinji. Ja sam gledala na frižideru, ja sam gledala, ja ne znam gde ja nisam gledala. Jedino gde nisam gledala, to je, ne znam, odvod i veš mašina. Sve sam gledala, znači, bukvalno sam gledala na frižideru, gledala sam iza kreveta da nije palo. Na nekim mestima gde ovo apsolutno ne može da stane, da se zavuče i nema nigde. Kao da je u zemlju propalo. Sad sam sigurna, pošto sam kupila novo, da ću da nađem. Ali sve u svemu, ovo je jako praktična posudica, plastična, imate u tri veličine. Sa ovim rupicama unutra možete da sipate bilo kakvu vrstu pudera, praška, šta god, za šta god vam treba. Ja sam, kažem, uzela za puder u prahu za šminkanje. I pošto ima ove rupice, onda možete ovako lijepo da prespete i nanesete na lice i to je to. Baš je onako praktično i cena je $1, $2, nešto tako. Bilo je baš jeftino. Ali kažem, ja sam to već poručila, nema ga nikde. Ne znam kako, zašto i baš mi je brzo stiglo, tako da sam prezadovoljna. To je to. Sve u svemu, kupaći je odličan, torba... Samo ove ručkice i nisu nešto. Ću da potrpam sve ove najlona unutra. Vreme je za nove nokte. Da dušim nokte na nogama, na rukama imam ih pa jedno dve nedelje. Mogu još da izdržam, neću još da ih mijenjam. Dobri su. Ali sam evo na ove šablone sada nanela boje. Novi šablon. Evo koje boje imam. Sad nisi ja ni jedna zato što sam ih prebrisala alkoholom da se ne bi lepilo. A neću da stavljam top coat. Da trošim bez veze na ovo. Nema veze, nema potrebe. Svakako su mnogo lepše kad se nanesu na nokte i bolje pigmentacije i sve. Ali eto čisto da imam koliko toliko da mi bude lakše da se snađem da natvaram sve bočice redom. Ovo su boje koje imam. Evo možda se ovako vidi malkice bolje. Uz današnji ručak bih mogla komotno kilogram hleba da pojedem. Koliko ja ovo volim da jedem i još ovako domaćem hleb. Znači ne treba mi mjesto, ne treba mi ništa, samo ovaj sos. Ovo je toliko jednostavno, a preukusno. Izdinstan crni luk i dodala sam svinjske šnicle koje sam nasekla ovako na komade. I to se dinstalo jedno sat vremena uz dodavanje, naravno, vode. I kad se meso lepo pomekšalo da krene oko da se raspada, dodala sam pavlaku za kuvanje, začina, ostavila još 10 minuta. Uz to paradajz, ljudi, top. Kažem, kilogram hleba bez problema. Ne treba mi mesu, samo ovaj sos. Ja se davim u ovome, bukvalno. Hoćemo da probamo, cule. Hoćemo da probamo nove smokije. Hoćemo da probamo. Prvi je ovaj sa kikiriki puterom. A drugi je sa čokoladom. Hoćemo taj prvo da probamo. Ajde. Da nije smešno, bilo bi žalosno, unutra
petina kese, bukvalno. Evo, to je sve. Bukvalno ni jedan jedini nisam probala. Izgleda kao kikiriki. Unutra jeste punjen kikirikijem i kikiriki puterom. Malo intenzivniji ukus od običnog smokija, ali ništa sad specijalno. Ne vredi 110 dinara za ovako malu količinu. U ovom čokoladnom ima malo čokolade, ali je tvrda, ja sam mislila da je isto otopljena. Bilo bi lepše da jeste, ali kao okej je. Lepa je kombinacija slatko-slanog, ali opet ništa posebno. Običan čokosmok je mnogo bolji.